slavimo, svi slavimo, svi slavimo Gospodina. Nema Boga kao što si ti, nema ga, nema ga, nema Boga kao što si ti, nema ga, nema ga. I nema Boga što čudesa tvori, kao što ih tvoriš ti. I nema Boga što čudesa tvori, kao što ih tvoriš ti. Svi slavimo, svi slavimo, svi slavimo Gospodina. Svi slavimo, svi slavimo, svi slavimo Gospodina. I ti sa mačem i srpskom mišicom, već silom Duha Presvetog. I ti sa mačem i srpskom mišicom, već silom Duha Presvetog. I brda će se premještati, i brda će se premještati, i brda će se premještati, ali sa Duhom Presvetim. Svi slavimo, svi slavimo, svi slavimo Gospodina. Svi slavimo, svi slavimo, svi slavimo Gospodina. I čitav svijet će se spasiti, i čitav svijet će se spasiti, i čitav svijet će se spasiti, ali sa Duhom Presvetim. Svi slavimo, svi slavimo Gospodina. Svi slavimo, svi slavimo, svi slavimo.